ja sam kupio Tiguana, zato što ovim brdima da živim, moraš da imaš malo kvalitetnije auto, a opet imao sam ja i manji jedan Jeep Suzuki koji nije dobar na autoputu, jer ja vrlo često moram do Beograda. Treba mi terensko vozilo, a i opet da mogu relativno brzo da ga vozim po autoputu, i onda sam otprilike razmišljao šta bi mogao da kupim, a opet da nije nešto provokativno, sad kaluđe da vozi nekog Audija, Mercedesa. Ja sam nekako se snašao, pa rekao, ajde Volkswagen, Tiguan, to je kao neki prihvaćeni u narodu, nije toliko provokativno. Međutim, bez obzira, ipak je to onako baš auto. Uvatim sebe kad prolazim pored njega, parkiram da ga gledam, pa mi milo što je onako, što ja sad imam takav super auto. Prema sam isto, dođi k sebi čovjek. Prosto naslađujem se kad prolazim pored njega. Šta će meni to ako ja vodim ljubav čovječe sa Tiguan?